Ne, ti ćeš biti prva. Okej, da vidimo šta je kod mene. O ne, to je crvena paprika. O, kakav užas. Neću da jedem to. O, šta je kod tebe? Ne znam. O, i ja imam crvenu papriku. I ko od nas ima pravu? Nikol, počni. Ne, ti počni, Mandy. Ne ti. Stop. Hajde da igramo papir, kamen, makaze. O, nerešeno. Hajde onda zajedno da probamo. Ajde. Jesi spremna? Idemo. Kako ukusno. Da, ja imam čokoladu, a ti? Ja? A, vatra! Ajoj! Ups, izvini, Mandy. Nikol, pokvarila si moju frizuru i šminku. Kako si smela? Još i čokolada si istopila. Neću više da jedem to. A ja ću pojesti, baš me briga. Šta je to bilo? Ja sam spremna, Nikol. Pridrži. Da vidimo. Wow, pa to je cipela. Ja obožavam cipele. A ona je još i zlatna. Nadam se da je to moj broj. A ja imam. Isto cipelu. Izgleda super. Ne, moja cipela je bolja. Pogledaj kako sjaji. Jao, pa to je čokolada. Da, znači moja cipela je stiva. O, baš je ukusna. Oduševljena sam. Što? To je predobro. A šta je kod tebe? Valjda ista čokolada? U stvari ne, mislim da nije. A sad ću probati tu cipelu. A, padam! Sve u redu? Šta? Wow! Tako sam lepa! Ličim na princezu? Šta? Previše si lepa. Hvala, Mandy. O, to je princ, čao! Hej, čao, ja sam Mandy. Šta? Niko me nikad nije odbio. Došao sam po Nikolu, ona je moja princeza. Zaljubio sam se u tebe. Jel da? To je tako slatko. Šta je to? O ne! Sad ću se pretvoriti u običnu devojku. Jao! A princ će se razočarati. Ti više nisi najlepša. Mandy, ni ti mi ne trebaš. Jedva čekam da vidim šta je ispod poklopca. A Mandy je svakako zauzeta. Wow! Pa to je šminka! Super! Zvaću te kasnije. Šta? Oho! Isto šminka. Pitam se da li je čokoladna ili prava. Došla mi ideja. Nikol, mogu li ja da počnem? Super. Sad ću našminkati usne. Da vidimo. O da, to je pravi karmin. Nikol, probaj ti. Znači da je kod mene čokolada. Sad ću probati. Šta? Ju! To je pravi karmin. Mandy, prevarila si me. Poverovala si. Dakle, sad ću probati svoje senke. O, da, to je prelepo. Oduševljena sam. O, došla mi ideja. Sad ću se našminkati, ali neobično. Nikol, šta radiš tamo? Hej, jel me čuješ? Kakav monstrum. Nije mi dobro. To je bilo smešno. Sad ću pojesti njenu čokoladu. Da. Mandy, čekaj. Odlučit će brojalica. Ja sam prva. Izvini. Šta je to? Ogromno jaje? A šta je kod tebe, Mandy? Ne, ti si prva. Okej, sad ću da vidim. Ovo liči na pravo jaje. Unutra ima nešto. Wow, kod mene je čokolada. Super. Mandy, nemoj da mi zavidiš. O, šta je to unutra? Neka kutija. Wow, kako lep prsten. Neverovatno. Prelepo. Mandy, sad ti, hajde. Da vidimo. Oj, ja imam jaje. Šta da radim sa njim? Tačno. Sad ću ga ugrejati. Možda će neko izaći iz njega. Papagaj, na primjer. Jao, a Nikol se još divi svom prstenu. O, Nikol, jel čuješ to? O, jaje puca. Super, hajde da vidimo ko je unutra. Nikol, hajde zajedno.
Što? To je zmija! Ajoj! Kako slatko. Ja sam je uzgajala. Sad će mi to biti najbolja drugarica. Tako si lepa. A ja sam tvoja mama. Nikol, pogledaj je, tako divna. Ne, nije. Stani, Nikol, sad ja. O, to je dugme za prati. Pritisnite dugme i zapratite naš kanal. Ali šta će mi ovo dugme? A, tačno, hvala, Nikol. Stavit ću ga ispod poklopca. Pokucat ću i... Šta? A, to je buba švaba. A, moram pozvati svog dečka hitno. A, dođi brže. Šta je bilo, Mandy? A, buba švaba. A. Ja, zašto ga je pozvala? Kakav je to dečko? Dajte mi tu buba švabu. Mandy, probaj. O, pa to je čokolada. Marš odavde. Sviđa mi se. Nikola, šta je kod tebe? A ja imam pravu buba švabu. Baš je slatka. Ozbiljno, odvratno. Mandy, šta ti je? To je samo mala slatka buba švabica. Zašto se plašiš? Došla mi ideja. Sad ću napraviti kućicu za svoju buba švabu. Vidi, to je divno. Dobrodošla, mala. Od sad je to tvoja kuća. Nice. Ajde, ulazi. Nikol, izvini, ali ja to ne razumem. Ti nisi normalna. Da vidimo šta je ispod mog poklopca. Fuj, riba, kako odvratno. A šta je kod mene? Isto riba. Super. Miris je divan. Dakle, moram nazvati nekog. Kucam broj. Bako, halo, treba mi tvoja pomoć. Super, čekam. Evo moje bake. Ćao. Draga, jesi me zvala? O, riba. Dobro, sad ću je spremiti za tebe. Let's go! Super, Mandy. Sad ti? Mandy? Šta ti je? Ej, šta? To nije prava, Mandy. Ej, Mandy, izlazi odatle. Jao, ipak me našla. Dobro, sad ću probati ovu gadnu ribu. Ali ja ne volim ribu. Treba dodati nešto ukusno. Naprimjer, zlato. Uvek ga nosim u svojoj tašni. Tako je mnogo bolje. Ali riba i dalje izgleda užasno. Dobro, probat ću. Čekajte. Šta? Pa to je čokolada. Nikol, to je tako ukusno. Draga, spremila sam ribu za tebe. Prijatno, unuko. Hvala, bako. Najbolja si. Sad ću probati. Oh, yeah. Šta? Tvoja riba izgleda baš dobro. Ja znam. To mi je baka spremila. Sad ću je probati. Miris je divan. Wow, a ukus je još bolji. Oduševljena sam. Ješću je rukama, baš me briga. Nikol, a hoćeš li meni dati? Šta, Nikol, plašiš me? Dobro, jedi sama. Mandy, puštam te. Dobro, da vidimo. Šta? Tu su olovki papir. Šta da radim sa tim? Mandy, sad ti moraš da crtaš. Stvarno? Nisam znala. Ok, sad ću da probam. Napisat ću naziv svog omiljenog kanala. Usput, zapratite ga i stavite like. Probat ću. Iu, to je pravi papir. Fuj. Odvratno. Nikol, a šta je kod tebe? I ja imam papire olovke, ali su čokoladne. Da, imala sam sreće. Prestani da se glupiraš, jedi već. Dobro. Olovka je baš ukusna. Oduševljena sam. A šta je sa papirom? Wow! I papir je od čokolade. Nevjerovatno. A ja sam tako gladna, šta da radim? Dobro, pokušat ću da zauzmem sebe crtanjem. Nacrtat ću kolač. Šta?
Kolač je postao pravi. Nevjerovatno. Oho, baš je ukusan. Nisam znala da je to moguće. Šta kažeš? Hoću ja da probam. Ne diraj, to je moje. Šta još da nacrtam? Da, smislila sam. Nacrtat ću još jedan kolač. Da, uspelo je. Wow, probat ću ga. Kako ukusno. Mandy, daj mi. Ne može, to je moje. Ti možeš samo da gledaš. A dakle, jesu svi spremni? Vaš prvi zadatak je šarena torta, jel može? O, jel vam jasno? Onda krećemo. Za takav slučaj imam odličan kalup. Sad ću iseći savršeno okruglo testo za moje remek-delo. U ovoj torti su sve boje duge, kao što volim mala. Ostaje ga samo ukrasiti šlagom, ali za mene to nije problem. Dakle, treba će mi puno šlaga. Oh, kakva lepota! Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Da. Sljedeći korak, lopatica. Da, treba sve razmazati i staviti malo šlaga odozgo. Eto. Oho, šefe, kako veliku tortu imate? Treba hitno nešto smisliti. O, znam. A prvo treba pažljivo iseći tortu na pola. Odlično. A zatim ću iseći sredinu i ispašće leptir. A malo će se to sigurno dopasti. Ostalo mi je samo da ukrasim tortu voćem. Napravit ću konturu od borovnice. A unutra će biti jagode, malina i mandarine. O, a brkovi ću napraviti od čokoladnih štapića. Super! O, svaka čast, bako. To je super. Da bih pobedio, moram dodati nešto šareno. O, na primjer, sladoled. Da. Istopit ću ga i preliti tortu sa njim. Wow, pogledajte kako to lepo izgleda. Divno. Sa takvom tortom ću sigurno pobediti. Šefe, vaša torta je baš ružna i dosadna. Računajte da sam već pobedio. Šef kao i uvek ima genijalnu ideju. Našao sam rešenje. Čokoladne Lego kocke. To će spasiti moju tortu i pretvoriti je u slatko remek-delo. Bon appetit! O, baš ste se potrudili. Wow, sladoled. Brat zna da ja obožavam sladoled. A sad ću probati tortu. Baš je lepa. Sviđa mi se. Da, šta može biti bolje? To je divno. Okej, idemo dalje. O, kako sladak leptir. A znam koga je napravio. Naravno da baka. Ona uvijek stavlja puno voća jer zna da ga ja volim. To je baš ukusno. O, kako velika kula. Ova torta izgleda baš originalno. Šta? Ne mogu da verujem. Jeste li nekad vidjeli takvu šarenu tortu? Pitam se da li su Lego kocke jestive? Da, to je čokolada. Ne mogu da verujem. Sve torte su mnogo dobre. Tako da su pobedili svi. Da, čestitam. O, kako super. Bacite kocku. Vaš novi zadatak je da spremite pomfrit, jel može? O, naravno. Baka sprema baš dobar domaći krompir, ali mrzim da ga čistim. O, dobro je što postoji jedan lifehack. Sad ću vam pokazati. Stavljam krompir u šerpu, dodajem so i malo tresem. Da, mislim da je dovoljno. Gledajte, krompir se očistio i mogu ga iseći uz pomoć mog novog uređaja koji mi je poklonila ćerka. O, to nije lako, ali baka će uspeti. Tako je. Sada imam pomfrit. Ostalo ga je samo ispršiti. Jao, bako, nemate vi pojma.
Da bih pobedio u izazovu, moram biti kreativan. Dakle, prvo ću iseći sir i napraviti kulu od njega. A sad će mi trebati ukusan čips i čekić. Da! Krećem, svaka mi čast. Paniranje od čipsa je spremno, znači mogu valjati u tome sirne štapiće. O da, perfekto. To će biti mnogo ukusno, verujte mi. I sam bih rado pojeo to, ali nažalost ne smem. A evo friteze. Ostalo ispržiti to. Super šefe. Molim da mi ne smetate. Sada znam kako pobediti u izazovu. Najlepša štapića su čokoladne. Tačnije, Kit Kat. Njemu ne treba čak ni paniranje. Dakle, samo ću sipati Kit Kat u fritezu i ispržiti ga kao šef. O da. Bako, kako si? Moj rumeni pomfrit je već spreman i čeka unuku. Nedostaje samo kečapa. U čemu je stvar? Uopšte se ne istiska. Hajde bre, šta je ovo? Ajoj! Bako, da si videla sebe, to je jako smešno. Šta to tako smrdi? O ne, sve mi izgorelo. Prokletstvo. Šta sada da radim? Gotovo, izgubit ću. Ne vidim ništa. Gde je moj pomfrit? Ej, Bako, to je dobra ideja. Dok baka ništa ne vidi, mogu uzeti njen pomfrit i zameniti ga na ljutu papriku. To će biti presmešno. Evo ga, sve u redu. Moja porcija je također spremna. Prijatno, mala. Da vidimo. Kako lep pomfrit, super. Ne mogu da verujem. Napravljen je od sira. Šef zna da iznenadi. Jako mi se sviđa. Ovo jelo izgleda prosto, ali svakako je ukusno. Bravo, brate, sviđa mi se. A šta je ovo? Čekajte, jesu to ljute papričice? Da. Kako, je li to šala? Da, to sam ja spremila. Hvala, unuče. Probaj, draga. Pa dobro, pošto baka kaže, poslušat ću je. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, kako ljuto! Prošlo je. Bako, pogrešila si. Pobedio je šef. Kako to? Zašto ne ja? Hoćete da vidite šta sam nacrtala? To je sendvič. Nema problema, odličan izbor. Sendvič zvuči lagano. Dakle, treba će mi hleb. Bako, Prestani, imamo izazov. Zauzeta sam. Da, upravo si. Vreme da počnem. Stavit ću šunku, salatu i preliti sa kečapom. Da. Odlično mi ide, jel da? Ja sam Kovboj Andy. To je bilo moćno. Okej, pokrit ću sendvič lepinjom, ali to ne znači da je već spreman. A sada najzanimljivije. Pretvorit ću sendvič u super auto. Napravit ću točkovi od paradajza i krastavca. Da, a od sira ću napraviti zastavu. A tu će biti vozač. Da, ja sam genije. Dobro večer, hoćete da se provozate? Šta si smislio? Ajoj. Dakle, prvi sastojak mog sendviča je džem od jagoda. To će biti jako ukusno. A sad mi treba šlag. Dok niko ne vidi, probat ću ga. Kako zabavno. Aha, iscedit ću šlag, tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada najglavniji sastojak. Jagode. Da, kako su mirisne. Sklonit ću peteljke i poređati jagode ovako. Šta mislite, šefe? Nije loše, Bako. U mojoj knjizi iz Francuske je bio jedan dobar recept za sendvič. Evo ga.
Počet ću da radim. Samo što ću kuvati sa zatvorenim očima. A šta je to smislio? Ništa posebno. Sastojke je lakše iseći kad su u vazduhu. Ja! Spremiti najbolje jelo je moguće samo uz pomoć intuicije. O, nevjerovatno. A bravo, šefe. Merci, bako. Hrana je spremna. O, kako dobro! Kako lep sandvič u obliku auta. Probat ću ga. Aha. Sviđa mi se. Baš je lep. A samo što... Šta je to tako oštro? To je čačkalica. Ozbiljno. Ali to je opasno. Dobro, idemo dalje. Kako lep miris jagoda. Ovaj sandvič je sigurno spremala baka. Ona zna da ja obožavam jagode. To je divno. Oho! Samo pogledajte ovaj veliki sandvič. Ne mogu da verujem. Aha. Jao! O ne, sve se raspalo. Jako smešno. Moram da snimim to. Da si videla svoju facu, sestro. Odvratno. Dajem pobedu baki. Čestitam. Da, baka je najbolja. Svaka mi čast.